ajmo dalje. On mi je pobego s lopate, u Paulsenu mi je pobego s lopate. Hoćeš opet isto, ovo je uporan, brate mili, pa to mi se sviđa. Gde si ranije bio, zemljače, da utvrdimo, a, D4, da utvrdimo gradivo je ti. Gde si ranije bio, da utvrdimo gradivo je ti. A, u, brate mili, šta mi ljudi radite? Ovo je nešto nevjerovatno, čekaj stani, daj mi voda je ti. Čekaj stani, pivo je. Pa dobro, ajde G4 je ti, ajde G4 je ti. Ajde G5. Ajde G5. I H4. I ništa, dođi kod neke kod mene pivo i napunjene paprike. Ništa, ne brini, ja ću te čekati. Dobro, šta radiš? Izgrešio sam mnogo, mnogo dajem ljudima i to je to, ne vredi, brati. Čim malo daš čoveku, to se sve raspadne. Veruj mi šta ti neki kaže. Čim malo daš čoveku, to se sve sruši. Dobro, hajde ući uskuci. Malo čim, jako ovaj sunce ti poljubim, pa jeste. Pa, brate, postao sam crveni krst. Vidiš da sam postao crveni krst. Dajem ljudima i ovako dajem, brate. Razumiš? Nema veze. Nema veze. Ali dokazao sam neke stvari, znaš. Pre podne, popodne, ujutru i uveče. Malo sam, znaš, dokazao i pokazao neke stvari. Kako treba da igrati? To mi je i cilj. I, naravno, izgubim 1.000.000. Nema veze. Ću se truditi da objasnim poziciju. Ne kažemo. Možda sam malo slabiji, ali dobro, vodit ću ga na more. Vodit ću te na more, zemljače. Tako je zemljače, uvati se za tikvu, vidite. Takve zemlje čuvati se za tikvu. Tikve, tikve, tikvice na prodaju, navali narode. Vidi, ovo sunce ti poljevim. Ovoj zemljak se definitivno ne boji, brate. Hajde vidimo, brate, ko je luđi, ti ili ja, brate. Prepodneš, ali ja sam se izveni. Pa ja kao mali sam upao u bure nečega, pa me to još uvek drži, razumeš? Kao mali sam upao u bure nečega, pa me još uvek to drži, brate. Čekaj, stani bre, polako bre, ovdje će da budu demontažno-montažni radovi, jete. Prijatelji, ovdje će da budu demontažno-montažni radovi, jete. Veruj mi što ti neki kaže. Montažno-demontažni radovi prepodne, jete, do 2 sata. Dođi, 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 visiš tu zemljače, visiš kao luster, da nije kajsija bila, drži prepodne. E sad, da li je bila kajsija, da li je bilo ovo, ne znam, to nikad neću shvatiti šta je bilo, jete. Pojedem ovdje i pojedeš ovdje sa šahom, ali tako. A na LC5, šta si vidio na LC5? Jodi, Dene, nemoj da si gladan, jodi. Gric, gric! Ma, visi to već, 20 poteza visi taj, brate. Taj prijatelj visi već 20 poteza visi taj, brate. 20 poteza, to mi ne gledamo više. Dobro, da vidimo kako diše ovaj Zemljaković. Diši, treba da dišeš, jer kad te dohvatim, zemljačem. Vidi ovo, brate, mene. Ovaj Zemljak se definitivno ne boji, brate. Pojedem ovde jednom, jodi. Čekaj, pojedem ovdje jednom. Čekaj da zadržim vodu, brate. Čekaj da zadržim vodu, jete. Izvini, čekaj da zadržim vodu, jete. Izvini, prijatelje, treba mi za novine. Čekaj, stani da zadržim vodu, jete. Drži vodu dok majstori odu, brate. Pa dobro, on će tamo, ja ću vamo, on će gore, ja ću dole. Pa dobro, jete. Izvini, moram da protraljam, brate. Dođi mi Intermajstore. E sad dođi mi Intermajstore. Ovdje će da vrištiš, pazi. Prijatelju, pazi što ti deki kaže, ovdje ćeš da vrištiš. Dama B3, dama A3, visiš ko luster ti. Dobro, imam pravo da mu kažem, ili nemam. Takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, djavole. A što nisam sad pretim SF6 i Topka 4? Nisam mogao SF6. Vidi ovo, brate, mili, šta čovjek odigra, šta živ čovjek odigra. Sunce ti poljubim. Vidi ovo, brate, mili. Pretim mat, prijatelju. Tu ćeš. I C5, punjene paprike sa C5. C5, ako pojedeš damom rokada i visiš tamo, visiš vamo, jete. Ujde A4, jete. A4, A5. Demontažno-montažni radovi, by D-tase, jete. Demontažno-montažni radovi, jete. Prijatelj, ćeš tog da uzmiš? Uzmi ga, zemljače. Koga briga, nek mi nosić po crveni. C5 i SF6 i Topka 4. Srušiš. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Posle tebe nijednu nisam, tako voleo. Dođi mi Intermajstore, još to volim Intermajstore.